Zato ništa ću da te ubijem. Umrećete svi. Umri, topi, umrio sam. Ljudi, Siku seća onog Šarenka. Ja se sjećam, on je iskreno baš smarao. Realno. Pem. Moram da uzem onaj čips u koku, konačno da ga ima. Konačno. Nisam ga jedu. Šta će vi sa Slavlju i Šarenku, koga je bacio? Ko je to tamo bio? Ljudi, znate gdje je bilo bi do sad? Ne znam, verovatno je samo gužva u marketu. Slažem se sa Minionom, a malo sam i gladan. Slušajte, idite vi tamo da ukine toj trojicu rajde koji biste glubili. Gabriel, zašto vi? Ti si Mr. Blueberry. Preuzeo si mi ceo kanal za sebe. Meni si zaboravio. Dobijaš malo pregleda, a ja još manje sam dobio. Nemoj smišla, ti ceo nemaš smisla. Svaješ se tamo sa onim odvrtnim Šrekom i ti nešto pričaš to kao neki glupan. Ti si najgori i najgori youtuber ćeš. Ti si ti. Glupanega, ljubit ću te. Nećeš glubiti s najgori youtuber. Bežim od samog sebe. Mislim, ja bežim od sebe, kao što možete vidjeti iza. Uglavnom, sad ćemo da beremo koja će biti mapa. Ajmo da vidimo. Izaberemo ovu mapu. Ok. Evo ga neki pas. Beži. Beži, evo ga, beži. Ok. Evo ga piltovi, to je onaj gumas. Glavno je nebitno. Moram da pobegnem. Beži.